danas pričamo sa Slavicom Skvajer na jednu od naših omiljenih tema, samo jednu od naših omiljenih tema, a to je šminka. Da, ja se baš radujem. Ćao svima! Dobrodošli na kanal Zauvek lepe. Ja sam Kristina, a danas pričamo sa Slavicom Skvajer na jednu od naših omiljenih tema, samo jednu od naših omiljenih tema, a to je šminka. Da, ja se baš radujem. Da, i meni je stvarno posebno zadovoljstvo da danas nas dve snimamo i da će ovaj video biti na mom kanalu. Ja se jako radujem zato što uglavnom sve što imam od šminke sam i onako dobila od Tine. Da, ja sam ljubitelj šminke, ali i ona je kriva zbog toga što ja volim šminku, jer od malih nogu sam imala pristup njenoj šminci. Inače, ja sam 13 godina starija sestra od Tine. Kad sam ja imala 13 godina, ona je došla u moj život kao neka vrsta poklona. Ja sam bila jako tužno i usamljeno tinejdžersko dete, ali kad je ona došla, to je za mene bila velika radost. I kako je lepo rasla, ja sam je svašta onako prenosila što sam ja voljela. Voljela sam jako da se šminkam, da se lepo oblačim, to mi je bilo važno. Kad sam ja krenula na fakultet, ona još nije krenula u školu i jako je voljela da gleda po mojim torbama, po mojim neseserima. I ja sam je sa zadovoljstvom šminkala uvek. I tako nešto kad mi više ne treba ili nešto, ja sam je davala još kad je bila mala da ima ona kao neku svoju šminku. I valjda je tako i ostalo. I kasnije, kada sam ja tek počinjala da se šminkam, ti si mi kupila prvu šminku, sjećam se jednostavne senke koje si objasnila si mi kako da koristim. To je bile veoma jednostavne tehnike, ali su imale super efekat. I delovalo i tada u srednjoj školi kada se našminkam da umem da se našminkam. Eto ljudi, to je bila youtuberka u najavi. Još u to vreme. Tada smo stvarno uživale i zajedno kada si ti studirala, kada sam ja bila, u Nemačkoj bila smo zajedno, onda smo uživale da idemo i zajedno, da biramo i da kupujemo, što sad više nemamo toliko priliku, ali u to vreme smo baš onako išle zajedno, pa smo neke stvari sanjale da jednog dana ćemo kupiti ovo ili ovo i tako, ali danas sve to imamo. Sve to da, nije nam uvek bilo sve dostupno, što danas jeste i ja stvarno sa uživanjem kupujem šminku i isprobavam dosta proizvoda, jer volim da koristim ono što je najbolje na tržištu. Želim da saznam koji je najbolji tečni puder, koji je najbolji korektor, koji je najbolji bronzer i probam ih stvarno rado dosta da otkrijem koji je najbolji za mene. A tako otkrivam tako i ja otkrivam šta je najbolje za mene u stvari, a verujem da i vi tako možete, prateći njen kanal, da otkrijete šta je najbolje za vas. Jer ona stvarno ima jako puno godina iskustva u istraživanju. Mislim da već preko 20 godina zaista ozbiljno se bavi istraživanjem. Prati također i naučna istraživanja, što je vrlo interesantno, jer retko ko od nas stvarno to radi, ali ona to radi. Da, kada je kozmetika u pitanju i nega lica i tela, ja biram samo proizvode za koje postoje dokazi da imaju efekta na našu kožu. I da pređemo konkretno na proizvode o kojima ćemo danas pričati, pominjat ćemo ih onim redom kako ih koristimo u stvari. I prvo krećemo sa tečnim puderom. A ja ću pričati o šminci koju sam danas donela. Ja sam sada u gostima kod Slavice i pošto se snimamo danas, ja sam ponela da se našminkam kod nje i znači da sam ponela svoje omiljene proizvode. A ja sutra idem na more i spakovala sam ono što ću poneti na more, sve što mi treba je u ova dva mala nesesera, tako da tu su također moji omiljeni proizvodi. S tim što ja ne bih počela od tečnog pudera, ja počinjem od ovoga što sam dobila od Tine, i to je nešto stvarno što nikad ne bih koristila da mi ona nije na to ukazala. Ja bih počela od tečnog pudera, ali ona mi je rekla da je ovo nešto što mogu da koristim. Onda sam navikla što ja imam pore, malo imam mešanu kožu i ovo mi baš pomaže da mi puder izgleda bolje. Fenomenalno, to imam i ja, nemam ga danas ovdje, ali imam taj proizvod i fenomenalan. I pominjala sam ga već u nekim videima. Da, i ovo sam dobila od tebe. A tečni puder, reci? Da, imam i uz to tečni puder i to su dva tečna pudera koje najviše volim.
Tina me je naučila da volim Guerlainov tečan puder i to stvarno jako volim. I ovaj La Mer, također mi je Tina prvi La Mer poklonila i ja sam se oduševila. I to je možda za mene lično najbolji puder koji postoji, tako da ga ja sad nastavila sam da ga kupujem i koristim La Mer i tečni i puder u prahu, kamenu u stvari. To kad idem negdje onda nosim taj. Tako, ovaj puder je također, ja ga pominjem, i ranije sam ga često pominjala, je moj omiljeni tečni puder, ali sada imam boju 02 ovdje u Srbiji pa mi je svetao, a ovo je sljedeći koji mi je omiljeni tečni puder, La Prairie. I ovo je fenomenalan puder koji ujedno neguje i kožu, u pakovanju ima i korektor gore, tako da je praktičan. To je super. I meni je omiljeni deo kada je šminka u pitanju konturisanje lica, tako da su sljedeći proizvodi namenjeni u tu svrhu, konturisanje lica. Ovdje imam neku paleticu sa raznim puderima za konturisanje, uglavnom su svi mat i jedan imam highlighter koji ima sjaj. I ovo je korektor koji stalno koristim u roze boji kojim svetlim centralni deo lica. Ovo je sa strane konture lica. Ja, na primjer, ne umem tako da konturišem lice kao Tina, stalno hoću od nje da naučim to, ali nikako, sve nam je vreme prekratko da bismo trošili na to. Mislim, ja radim nekako, ali nikad tako dobro kao ona. Ja sam od nje dobila nekada ovaj Too Faced komplet, koji je stvarno fantastičan, ima i za konturisanje, ima i rumenilo, vidite, jer njega sam već puno potrošila i ove senke mi super odgovaraju. Jako sam zahvalna za ovu kombinaciju. I to nosim uvek sa sobom, jer nikad se ne zna, ako negdje izlazim, imam i tu dobre senke i mogu malo da se našminkam. Ali standardna moja šminka, i to sam isto dobila od Tine, to je ovaj NARS komplet, u kome isto imam i za konturisanje, ali senke, vidi kako su dobre. Možda si zaboravila, ali stvarno su lepe i najviše koristim ovu najsvetliju i najtamniju i uvek to nosim sa sobom. Veliko, fino mi je. I dobila sam još nešto od Tine, nisam znala da postoji Natasha Denone i ovaj Diamond Blush. Znači, ovo je nešto fenomenalno. Meni je ovo hit. Znači, ima i ove koje su kao puder, kao kameni puder, i ove koje su kao krem. I meni je to super. Na bezbroj načina može se kombinirati. Da, bukvalno. I može da se stavi kao, ne znam, i kao rumenilo, i kao senke, i kao highlighter. Znači sve, ja to svašta koristim. Vidite koliko sam potrošila. Vidi se da voliš. Da, baš se vidi da volim. Kupila sam još jedan, imam nenačet, skroz nov, ali sam namjerno htjela da vam pokažem ovaj, zato što ću ovaj sa sobom i poneti, a taj sam kupila da mi ne nestane slučajno, jer želim da ga imam. Naručila sam ga iz Amerike, pa mi je stigao u London, pa iz Londona u Novi Sad, pa tako. Ali sam žela da ga imam i imam ga novog i sad sam mirna, mogu ovaj da trošim. Fenomenalno, to je stvarno lepi proizvod. Ja nisam toliko ne slijam rumenilo, retko kad ga koristim, ali i senke isto ne puno. Ono što bez čega ja ne mogu jeste eyeliner. Da, Tom super. Ford najbolji na svijetu tečni eyeliner. Ja, na primjer, ne umem da stavim eyeliner, morat ću da naučim od nje da stavim kako treba. Ja obožavam, meni kao nisam našminkana ako nemam eyeliner. I senku koristim samo jednu, uglavnom ovako kremastu, za leto mi je, za čas je stavim. Super. I samo napravim konture malo sa bronzerom. I to bi bila moja šminka za oči. I ova maskara, sad imam trenutno ove trepavice ekstenziju i onda ova maskara je fenomenalna, mekova, ovako ima malu četkicu, tako da mogu malo da stavim i preko ovih trepavica maskara. I to bi bilo to u suštini od proizvoda kojima smo se mi danas našminkali, je li tako? Pa dobro, jeste, ja imam još par stvari. Ja imam svoju maskaricu koja je, zove se Lash Revival od Max Factor, ja mislim da je, ne vidim bez naočara baš najbolje, ali mislim da je Max Factor. I nije skupa uopšte, ali je zato jako dobra, ja volim. Ja imam duge trepavice sama, ali su mi svetle na krajevima i onda mi treba nešto samo da mi izvuče to što već imam. I da se ne razmazuje, to je važno. Da, to je važno. Zato što ljudi često misle da ja imam ekstenzije, zato što su mi takve trepavice od rođenja, ali nisu ekstenzije. I uvijek mi pitaju, jao, kako ste dobro to uradili? Ko vam je radio te ekstenzije? Baš izgledaju prirodno. To je zato što jesu prirodne. I jako volim od Aure ove karmine kojih više nema.
Jednostavno aura više nemate. Ja sam kupila, imam pun SSR, kad sam shvatila da će da ih izbaci i da su ih snizili, ja sam kupila puno. Super, mat. Ali ih nema, oni su svi mat i ja to volim da stavim i jako dugo drže, znači oni drže satima, ali ponekad stavim ovo aurino isto preko, a kad neću da mi bude mat, stavim onda ove sjajeve, onda traju malo kraće, ali eto, taj komplet mi je, kad hoću malo svetlije mogu da stavim ovo, kad hoću malo tamnije stavim ovo, nosim na more, to mi je sasvim dovoljno. I imam još jedan proizvod koji volim i nosim sa sobom uvek, a to je ulje za zanoktice koje prskam i onda lepo namažem i ruke i to baš volim. Kad završim šminkanje, operem ruke od pudera, onda naprskam na zanoktice i namažem ruke. To je CND. To je marka koja je i moj gel na noktima, odnosno ne gel, u salonu dobijem. I to mi je super, eto. Da. A za kraj možemo da, evo, pitamo Slavicu, kada bi morala da izabereš jedan proizvod, koji ti je omiljeni, bez kojega ne bi mogla zamisliti šminkanje? Pa, bez ovog Natasha Denona. Znači, razne senke mogu da nađem, naravno, imam ih milion, ali ovo, zato sam ga kupila, mislim, ovo je nešto, ovaj Diamond Blush od Natasha Denona je toliko dobar, toliko kvalitetan, toliko trajan i toliko mi daje tu svežinu, ta boja koju imate, te boje su fantastične i stvarno za nas malo možda starije gospođe, zrelije gospođe, tako je, daje nam svežinu i malo mladalački izraz, malo svežiji izraz sa tom nežnom roza bojom. Važno je da kad smo starije malo damo sebi svežine, da. Tako je, da. Moj bi bio puder, ja bez pudera. Ja sam rekla, meni je Natasha Denona kad imam puder. Kad stavim puder, onda mi je Natasha Denona sljedeća stvar koja je dobra. Isprobajte možda neki od ovih, možda... Ako ste već probali, neki pišite nam. Ako znate za neki koji su vaši omiljeni, pišite nam šta je vama omiljeno, možda da probamo, možda nešto poznajemo, nešto i ne poznajemo mi baš sve. Tako da slobodno napišite dole ispod u ovome i sigurno ćemo nas dve isprobati i ko zna sljedeći put vidjeti. A možete da slikate svoj neseser šta vi nosite na more ili šta nosite kad negde pođete i šaljite nam na Instagram. Tagujte nas na Instagramu. Jeste, na Instagramu slikajte svoj neseser kad pođete na more ili kad ste na moru i tagujte nas ili dve. ako volite neke od ovih proizvoda, isto to je da. Jeste, i napišite isto ako biste voleli još nešto da nas dve zajedno snimimo. Nemamo uopšte tačnu ideju šta biste možda vi voleli da vidite da nas dve zajedno snimimo. Tako da ako imate neku ideju šta biste voleli da saznate od nas dve, šta god vas interesuje, a da je okej, snimit ćemo. Rado, da. I zapratite Tinu obavezno, zato što toliko dobrih stvari ima na njenom kanalu. Pogledajte videe, mislim, meni puno znače, jer sve to što ona priča, ja to pogledam i sama, iskoristim, onda je malo nešto pitam, a i vi možete da je pišete, da je pitate, ona rado savjetuje sve. Pratite nas na Instagramu, i mene i Tinu. Da, Zauvek lepe, Slavica Skvajer. I hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja. Ukoliko su vam zanimljive ovakve i slične teme, subscribe-ujte na kanal Zauvek lepe i vidimo se ubrzo.